kojim krajevima Srbije će biti najlepše vreme tokom školskog raspusta i praznika, a koja mesta je bolje da izbegavamo, otkriva nam meteorolog Ivan Ristić. Sa njim će razgovarati moja koleginica Anđelka Simović. Anđelka, hvala Bojana, pa eto neka to pitanje bude i uvod u jutrašnji razgovor. Dobro jutro, Ivane. Dobro jutro. Mnogi postavljaju ovo pitanje ovih dana. Da li je moguće dati preciznu prognozu za narednu sedmicu i za predstojeći praznik? Pa evo, ako imam lepe vesti, danas, evo, konačno se završava ovaj hladniji period koji je trajao skoro dve nedelje, koji je donio i mraz prizemni, ponegde i čak i na 2 metra, ponegde i sneg je padao, čak i u nižim predelima. Beograd, ove godine smo izostali, znači nije bilo snega, ali evo počinje sad, ulazimo ponovo u topliji period. Dakle, temperatura sad iz dana u dan će biti u porastu. Već sutra prelazimo 20 stepeni, znači sutra već temperatura... To će biti iznad proseka, ali tako, za kraj aprila? Pa, kraj aprila i početak maja temperature su možda između 20 i 25. Dakle, sad već se približavamo u granicama proseka, da. To je sutra, znači temperatura će sutra biti između 20 i 25. A u nedelju idemo na letnje temperature, podižemo onako lestvicu, još lepše vreme. Dakle, temperatura će biti u nedelju između 24 i 29 stepeni. Najhladnije će biti u Timočkoj, Negotinskoj krajini. To nam ukazuje da će početi da duva jugoistočni vetar. Još uvijek tokom vikenda neće biti toliko jak, dakle, moći ćemo da uživamo, dakle, u tom suncu, ali početkom nedelje, ponedjeljak, utorak, sreda, dakle, u Vojvodini, u Podunavlju i Pomoravlju, bit će baš pojačan taj jugoistočni vetar. Jako će temperature biti preko 25 stepeni. A subjektivni osjećaj svakako bit će da je nešto sveće, tako zbog. Tako da ove kratke rukave ćemo moći da koristimo, kao što imamo nas dvoje, toku kad bude sunce, znači, bit će dosta sunce, znači, kad bude ono sredino dana ćemo moći da budemo u kratkim rukavima, ali već ono kasnije malo, oko 4-5 sati, zbog tog vetra imat ćemo osjećaj da je onako sveže i onda ćemo već morati da se ogrnemo. Dakle, najveći problem početkom sljedeće nedelje će biti taj jugoistočni vetar. Evo, sad me pitate gde će biti najlepše. U principu na zapadu Srbije taj... Kako će biti u turističkim mestima, planine, banje? Da. Pa ovako, temperature, znači, u nedelje, na primjer na Koponiku će se približiti čak i 15 stepeni. Dakle, nedelje, ponedeljak, utorak, tamo će biti možda 12 do 15 stepeni Koponik. Zlatibor će biti preko 20 stepeni, dakle, onako bit će prijatno za šetnju. Dakle, i na planinama će biti relativno toplo za ovo dobu godine, a na zapadu Srbije, gde će biti manjeg vetra, tamo će biti najtoplije, tamo će biti ono već i vruće, što bi se reklo, ono pravo letnje vreme. E sad, ovaj period stabilnijeg i lepšeg vremena potrebaće do četvrtka. Dakle, baš ono... Znači, za 1. maj moći ćemo da roštenjem. Obično, 1. maj posljednjih godina je padala kiša. Da, 1. maj, evo, prvi put delo je da taj, pogotovo pre podne, ne bi trebalo bude kiše nigde. Dakle, čak i da bude malo i više sunca. A onda popodne polako dolaze oblaci sa jugozapada i oni najavljuju tu promjenu vremena koja će uslediti ono, zatim posle 1. maja. Znači, doći će do obrta početkom maja. To će, tokom maja nas očekuje obrt kada je vreme u pitanju. Dakle, ali to neće biti sad, znači, neki ono nagli pad nekih temperatura. Dakle, od 2. maja, dakle, četvrtka, počinje to nestabilno vreme. Dakle, promenljivo oblačno. Biće uslova za podnevne, ponegde i ranije, poneki pljusak kiše, praćenih grmljavinom. Tipično proleće, ali tako? Prolećno vreme. Sad, dobra vest je, na primjer, što će stati ovaj konačno jugoistočni vetar, tako da dosta ljudi onako ima problem sa tim vetrovima od prošle godine, tako da će im biti malo lakše. Od četvrtka bit će manje vetra, a onda za Uskrs bit će ono, dosta oblaka, dakle, ono, pretežno, povremeno i promenljivo oblačno, povremeno sa nekim sunčanim intervalima, ali bit će uslova za pljuskove kiše, dakle... Kao i ovih dana. Morat ćemo kišobrane da nosimo tog dana. Dobro. A recite mi, sve to svakako zavisi od klimatskih uslova. Da. Da li će biti dovoljno sunčanih perioda, ali i kišnih? Pa da, evo, baš me već pitaju, baš poljoprivrednici kad će biti neke pauze. Ja sad kažem, evo, sad imate pauzu sad do četvrtka, otprilike, ako vam treba ono vreme bez kiše, pošto ovih dana bilo i onako i dosta makar kiše. Makar za 1. maj da imamo lepo vreme. Makar da imamo lepo vreme. Konačno. A onda, posle toga, ulazimo opet u promenljiv period. Dakle, sve do sredine maja biće promenljivo, onako relativno sveže vreme, odnosno novo sad što nam će tek uslediti. Temperature neće biti pretredno niske, dakle, bit će oko 20 stepeni te maksimalne temperature. Prijatno, toplo vrijeme. Pa ono, na granici, ono, tih nekih naših očekivanja, što bi se reklo.
a onda posle toga opet će biti malo lepše, tako, ali nemamo, u toku maja ne bi trebalo bude nekih ekstremno visokih temperatura, ni ekstremno niskih temperatura, dakle neko pravo prolično vreme. U granicama prosjeka. U granicama prosjeka i u principu maj i juni su inače najkišovitiji meseci, tako da nemojte da kiša nije iznenađenje u maju i junu. Treba nam, svakako nam je potrebna. Treba nam i za poljoprivredu i za sve. Da. Znači, biće dovoljno padavina za poljoprivredu? Pa trebalo bi. Jedni problem je, kao i uvek, evo tu kod Subotice, ako idemo malo na zapad, to je najsušniji deo naše zemlje i tu uvek ima problema s padavima. Dakle, oni dobivaju najmanje padavine. Evo, sad smo stigli, znači, zapadnije, dakle, levo ovde na slici od Subotice, tu je najsušniji region i oni najviše kubure sa ovim, ajde da kažem ovako malo narodski, sa padavinama. Nadam se da će ove godine imati malo više padavina. Jasno. A recite mi, ne znam li rano je još uvek da vas pitam za prestojeće leto? Pa sad, prema sadašnjim prognozama, deluje da već sa početkom, znači, leta, u trećoj dekadi juna, doći do stabilizacije, porasta temperatura, tako da leto će dosta sličiti na ono prethodno. Dakle, imat ćemo ponovo te toplotne talase. Superćelijske oluje, da li, sad velike, da li ima izgleda? To ćemo znati, na primjer, krajem juna, u zavisnosti od temperature mora, dakle, Jadranskog. Ako već ta temperatura bude prijatna za kupanje, temperatura Jadranskog mora, znači oko 25 stepeni, ako imamo krajem juna 25 stepeni u Jadranu, vrlo verovatno da će već početkom jula preći 27 stepeni, što je već okidač za te superćelijske oluje koje se kod nas dešavaju, kao smo videli u julu. Dakle, možda sredinom jula je najonako rizičniji period za superćelijske oluje, ali ispratit ćemo na vreme. Ali u julu ćemo već znati otprilike. U julu ćemo znati da postoje šanse, da. I u principu trudit ćemo se da to najavimo na vreme. I još za kraj da rezimiramo, do kad će biti lepo vreme, gde nas očekuju oblaci. Od drugog ste rekli maja, ali tako? Da, evo, znači, ovih dana skoro da neće biti oblaka. Evo, od juče, ne znam, popodne u Beogradu smo primetili da se odjednom sve nekako raščistilo. Okay. Trend smanjenja oblačnosti se nastavlja. Dakle, sve do srede, skoro bez oblaka. Do 1. maja. Jedini problem je taj, da, to je 1. maja, jedini problem je vetar. Eto, taj jugoistočni. Dakle, pogotovo južni Banat, znači Vršac je grad, znači kad bi sad, kako ode u ponedjeljak, utorak ili u sredu u Vršac, nećemo biti baš lako. Pa tipično za Vršac. Tipično za Vršac, da. Dobro, šta bih se još mogla da vas pitam za kraj ovog razgovora, ali imate vi nešto da mi kažete što je bitno? Evo, ako da... Eto, da dodam, Anđelka. E, kako ja, na primjer, znam kakvo će biti vreme? Ja uvek pratim kakvo je vreme u Beču. Jer posle dva dana kod nas stigne tako vreme. Evo i sad mi je temperatura u Beču kakva je danas, kod nas će biti takva sutra. Kod njih cele nedelje će biti sledeće toplo, visoke temperature, znači i kod nas. Možda je da potvrdi, ali tako? Pa da, znači to su ta čuvena Bečka vrata kad dolazi front sa severozapada. Tačno jedan dan treba, znači čak se ta i temperatura preslika. Dakle, ako u Beču bilo 7 stepeni, bit će i kod nas. To se sad evo desilo sredinom aprila, isto, zimu se isto smo pričali o tome, ono kada je dolazilo to zahlađenje. Jeste, i stvarno uvijek se desi da bude identična temperatura. U principu, ko se bavi prognozom vremena, on treba da prati baš ta Bečka vrata. To je jedini ulaz za hladan vazduh. Preko Karpata u zadnjih godina više ne ide taj hladan vazduh, kao što smo primetili. Dakle, jedino kroz Beč, kroz ta čuvena Bečka vrata nam dolazi. Eto. I često svi se nađemo u tim debatama da li ima klimatskih promjena, da li nema, da li se klima promenila. I onda se prisjetimo svi nekih događaja od pre par godina kada je temperatura isto bila niska ili visoka, gde su bili ti ekstremi. Evo, Saudijska Arabija je ovo. E da, sad teo sam pomenem baš, desilo se nešto sad interesantno. Dakle, prvo Dubaj, one poplave, sad imamo poplave u Tanzaniji, baš u Africi, znači blizu Sahare imamo ogromne količine kiše, Sahara se isto ohladila, dakle, totalno neko čudno vreme se sad trenutno dešava i skoro ceo maj u tom delu Afrike, tamo gde smo navikli da je najtoplije Maroko i to, bit će baš hladno. Eto, to je. Ivane, nemamo više vremena, sad ćemo o aktualnim temama što se tiče prognoze pričati u narednom periodu. Hvala vam puno na gostovanje, Jutro Bojena.